dugo nisam bio, a sad evo za mjesec dana dva puta i baš mi je drago jer ja imam ovdje i neke prijatelje i uvijek se radujem kad dođem u Pirot. Lepo mi je. Ta bilo je lepo i večeras, divna je publika, lepo su reagovali. Verujem da im je bilo prijatno i da se nasmeju, jer nije nam sve smešno u ovoj stvarnosti, tako da čovjeku prije malo da ode od svega ovoga što nas pritiska, da ode u neki drugi svet. A ovo su lepe, divne rečenice našeg velikog Duška Radovića. Vidite kad je on to pisao. To je sigurno napisano pre 60 godina. Sve je aktuelno podjednako. A drugo, mi ovu predstavu igramo, ovo je 40. godina. Zamislite. Mi smo 1984. godine se dogovorili, smo dobili ovaj tekst od divne, velike srpske glumice tetka Rade Savićević i nas četvoro smo krenuli da spremamo, kao da odigramo par predstava, nešto oko 8. marta su nas zvali, misleći da ćemo tako i da odigramo par i da ispod stola ovakvog, u Cecinom stanu igrala se njena čerka Katarina, koja je pre neki dan napunila 51 godinu, a tada imala 10 godina. Zamislite. I evo mi, ko zna koliko smo predstava odigrali. Ja sam vodio evidenciju negde do preko 500, a sad sigurno je toga preko 1000, 1500 predstava. I sada intenzivno igramo, jer promenile su se generacije. Zovu nas svuda, pa i po dva puta. Bili smo u kratkom roku, u aprilu, i u Parizu, i u Splitu, i u Zagrebu, i u Samoboru, i evo sad idemo u Zrenjaninu, u Kruševac, pre neko večer smo igrali u Kraljevu. Znači, večne teme i to prija ljudima. Pa, lepo je da se ljudi smeju. Evo, videli ste kakva je reakcija na samom kraju. Ima i aplauza u toku predstave. Negde možda je malo više, negde malo manje, nije važno, ali to je sve u suštini tako uvek lepo, sa mnogo smeha i sa divnim raspoloženjem.